Da li će se krenuti sa zakazivanjem generalno, mislim na rad call centra i zakazivanje preko službi, još uvek ne znam da li ćemo ga mi aktivirati, posebno ovo pričamo o službi opšte medicine, pošto COVID ambulanta nije prestala sa radom i verovatno neće u narednom periodu i mi tu imamo sad fluktuaciju izabranih lekara i pacijenti neće moći u narednom periodu da usluge traže od svojih izabranih lekara zbog njihovog razmeštaja na radu u COVID ambulanti. Ali zakazivanje pregleda u ostalim službama će biti normalno i moći će da se odvija za sada preko telefona ovih službi koji su i sve ovo vreme bili na raspolaganju našim pacijentima.